da ti rodi vinograd i voće, a ostalo kako hoće. Da ti rodi pšenica belica, a u kuću sve muška dečica. U svako ćošence po jedno detence, a na sredinu makar desetinu. Domaćine svake godine oral duboko, žeo visoko, al stado ti išlo na široko. Domaćine, želim ti sreću, ja još dve pa treću. Nemoj da mislite na neke prije, već govorim od čaške rakije.